Rodom sam iz Republike Srpske, jedno malo selo Kožuhe, gdje je moj otac, pa i ja slavili smo taj Sveti Božji dan, Božić. 5. januara, kod nas to zove Tucin dan, kolje se pečenica, peče se normalno da odstoji 6. da bude hladna. Pa evo, na primjer, sećam se neke Božiće koje sam provodio dole. To je puno običaja kod mene, ja sam inače iz Jagodine. Mi, na primjer, ujutru za Badnji dan, da krenemo iz početka, za Badnji dan ujutru staje se rano, u selo skupljamo se nas 30-ak, idemo u brdo za Badnjak i tad donosi se kod mene i običaj donosi se Badnjak, kažu da budeš veći od kuće, tako bi trebalo u suštini. Hej! Hej! Nek vam je srećan praznik! Hvala domaćine, srećan rad, ajde malo da se počastimo! A ja šta ću? Hvala domaćine, živ i zdrav bio! Dobra ti ova! Bio. Hoćemo li zapjevat neku? Možda ćemo. Šaj gorolane moje, pričuvaj mi ovce. Šaj gorolane moje, pričuvaj mi ovce. Da ja vidim lane moje, šta devojke rade. Da ja vidim lane moje, šta devojke rade. Nek vam je srećan praznik. Hvala domaćine i tebi također. U zdravlje. U zdravlje. Ajmo, deco. Mali. Ponesi ovo kući. Srećan praznik. Dalje. Samim tim kad je već jutro i kad se Badnjak donese kući, odlazio je po velike bale slame koje je unosio u kuću i na taj samim tim počinje Badnji dan, znači pripreme za to rođenje. Dolazio je, unosio je u kuću i to je stavljao na zemlju i onda nam je služio hranu na toj slami. Mi smo kao djeca svi sedeli na zemlji i to je nama bilo super interesantno šta se to dešava, sad ručamo na zemlji, na slami, bilo nam je jako interesantno. Hrana je naravno bila posna i to je za Badnji dan. Za dan Božića imali su jedan običaj da je položajnik dolazio naravno rano ujutru i to je bilo obično muška osoba i uzimala je Badnjak koji je bio ispred kuće, unosila ga je u kuću, ulazio je desnom nogom jer se smatralo kuđe levom nogom da će biti loša godina. U velikom kaminu koji je bio nasred kuće, položajnik je imao zadatak da zapali Badnjak, da tako kažem, i pritom je izgovarao zajedno sa svim ukućanima koliko varnica, toliko parica, da bude blagostanje, da bude rodna godina, da svi budemo zdravi, lepi. Kući, znači to je, koji je imao kuću imao, znači obično se radilo oko kuće, sada većinom je to preseljeno gde je sto za večeru,
obično postavim znači svud oko stola, pa čak i na stolu postavim znači slamu svugde, pomešan sa badnjak, lišće od badnjaka. Znači, znate sami šta prezentuje ta slama, badnjak prezentuje znači Isus Hrist, rođenje Isusa Hrista, u stvari je bilo kad se rodi, to je bila slama, bilo je na slami, normalna stvar. I onda je moj otac držao, znači ispod leve ruke držao jedan stog, što se kaže stog slame, pomešano sa badnjaka. I ja i moj, dok smo bili mali, ja i moj brat rođeni, on je išao ispred nas, išli smo oko stola, znači u totalno znači pijukanje, dok je on kaže, znači on ide i baca orah iza nas, mi svi, ja i on, moj brat rođeni, normalno uvijek idemo piju i tako dalje. Ono što je najinteresantnije bilo, ja uvijek porazir, pošto je dosta stariji od mene, čušne me tamo sa strane i on skupi, na primjer, 10 oraka, ja skupim 3 oraka i to ti to. Učesnici svašta može da se nađe kod nas, što je razlika u nekim drugim krajevima kod nas. Ima i para, što značilo da cijele godine ćeš imati para, ali ima i vinograd, može biti i kuća, sve što imaš u suštini možeš da nađeš u česnici i to se raspodijeli. Ima čak i za putnika i namernika, znači što znači da baš za svakog taj običaj je toplina, da kažemo, neka za svakog baš u Srbiji. Mir Boži, Hristos se rodi! Valjsimo se rodi!